Sofija prvi put odgovorila trudnoj Milici Veličković tokom emisije Pretres nedelje, sukob između aktuelnih učesnica Reality Elite 8, trudne Milice Veličković i Sofije, dosegao je novu dimenziju. Voditelj Milan Milošević dao je prostora za razmenu mišljenja, ali situacija je ubrzo eskalirala u žestoku raspravu ispunjujućim teškim rečima i optužbama. Milice, kako gledaš na to što se ljudi ograđuju od Sofije i Terze, upitao je Milan. Ne vidim da se iko ograđuje od Animir Dame. Ograđivanje je ono kada su se svi ogradili od Anite. Niko nije hteo sa njom da priča sem Munje. Matora kada je joj uzela stvari i šminku i sve, a pritom je situacija bila mnogo blaža, rekla je Milica. Meni Sofija deluje kao da uživa u ovome, rekao je Milan. Baš tako, još je niko ne dira. Njoj ništa ne fali, sređuje se, bleji, peva. Ne vidim da se bilo ko ogradio od nje. Ljudi su možda malo promijenili mišljenje jer su u šoku koliko laže, ali da se neko ogradio, to stvarno ne vidim, rekla je Milica. Rekla je da ti više neće ćutati, rekao je Milan. Mama i ti ste kurve, rekla je Milica. Moja mama je jedna gospođetina koja je sve stekla u braku sa mojim ocem. Ti nisi uopšte kompetentna da to komentarišeš. Moja mama ne može da bude kurva, sve i da se opet rodi, rekao je Milan. Sofija, ti si pomislila da ti nju možeš da postaviš na pravo mesto, opet je rekao Milan. Pa jeste, postavila me u zajedno sa ovim monstrumom. Mama joj je zlo kao i ona. Njena mama je govorila da sam ja Sofijin fan, da sam ja smećarka i tako dalje. Ja bih voljela da ona meni odgovori, a ne da ćuti ovde Animir Dama, rekla je Milica. Ja naspuštam glavu ovde, a Animir Dama mogu da budem još 10 puta, ali ja sam bila u vezi od 7 godina i jednog muškarca, a ne kao ona, rekla je Sofija. Ti si ljubavnica, ti nikada ne možeš da se porediš sa mnom, ti si uvek druga žena, ti nemoj da porediš moj i tvoj moral. Ti si se jebala na televiziji sa čovjekom koji čeka dijete. To ne može da se poredi. Ovo smišlja šta će da mi kaže. Da ne bude da mi ćuti. Ona je ovdje pričala da ne zna ko sam ja, a sada mi nabraje partnere, rekla je Milica. Ne znam kako komentarišu prijatelji mog oca i moje majke ovu priču. Ovo je katastrofa šta sam uradila. Ali to ne znači da treba ona da priča o mom moralu, jer sam ja sigurna da sam moralnija od nje. Ne znači da treba da priča o meni pre ovoga, jer ja nemam pri, rekla je Sofija. Kako znaš da si moralnija od Milice, upitao je Milan. Pa čim ona ne demantuje ovo, ali sada ću pozvati moju mamu da se aktivira i sazna sve o Milici, rekla je Sofija. Mi ne možemo da se takmičimo, poručila joj je Sofija. Moja prošlost je bolja, rekla je Sofija.